Trudna Aleksandra Nikolić, pobednica šeste sezone popularnog reality programa Zadruga, vrlo je aktivna na društvenim mrežama, a njen sinoćni story izazvao je veliku pažnju njenih fanova. Aleks je odlučila da prozove nepoznatu osobu, a mnogi su zaključili da se obratila Filipu Caru, svom bivšem partneru kome uskoro treba da rodi ćerku. Imam tu čudnu naviku da od osobe vredne 10 dinara napravim milion dolara, pa se onda čudim kad me za istih 10 dinara proda, napisala je Aleks. Nikolićeva je ispod objave ostavila i dva emotikona, jedan koji plače od tuge, a drugi koji plače od smeha. Šta vi mislite, na koga je mislila? Podelite sa nama komentarima ispod.